taj broj nije mali, spekuliše se sa oko 700.000 migranata. Mada aktualna vlast nikada nije izašla u javnost i rekla kakve je potpisnik je kakvih ugovora sa Evropskom unijom i međunarodnom zajednicom po pitanju migranata, javnost ove zemlje do dan danas je uskraćena. Da li je šta potpisano i koliki broj migranata eventualno Srbija mora da naseli na svom prostoru. I drugo, često ćete čuti predstavnike aktualne vlasti koji kažu da je preporuka Evropske unije da se u Srbiji prihvati i zbrine odgovarajući broj migranata. Gospodo, Republika Srbija, makar ne za sada, nije članica Evropske unije i preporuke Evropske unije ne mogu da obavezuju u tom pogledu Republiku Srbiju. Stoga je čudno, a ja očekujem da će neko ko se bavi migranskim pitanjima, pre svega vlada, predsednik i ministarstvo nadležno, da informiše građane da li je Srbija obavezna i po kojim sporazumima da odgovarajući broj migranata zbrine na teritoriji svoje zemlje. Zbrinjavanje migranata uz ovakvu nepovoljnu migracijonu politiku koja je iseljavanjem preko 32.000, neko kaže 52.000 godišnje mladih ljudi iz Srbije, mi imamo novi bezbednost, izazov da ne govorimo o vezama tih migranata sa predstavnicima ISIS-a, terorističkih organizacija, kad dođu na prostoru naše zemlje i stalno se nastane i dobiju naša dokumenta, mi ćemo imati još sijaset bezbednostnih izazova, rizika i prednje sa kojima ćemo suočiti ovu našu zemlju.